prijave na konkurs za stipendiranje najboljih studenata na osnovnim akademskim i master akademskim studijama i na konkurs za stipendiranje studenata za deficitarna zanimanja završene su 20. novembra prošle godine. Grad Šabac je u školskoj 2015. i 2016. godini dodelio ukupno 17 nagradnih stipendija i 3 za deficitarna zanimanja. U ove namene opredeljeno je više od 3,5 miliona dinara iz gradskog budžeta. Student stomatološkog fakulteta Univerziteta u Beogradu Šapčanin Luka Tovarović kaže da je nagradna stipendija veliki podstrek za postizanje još većeg uspeha u daljem obrazovanju, ali i značajna finansijska pomoć tokom školovanja. Koristio bih ovu priliku pre svega da se opštini grada Šapca i gradonačelniku Nebojši Zelenoviću zahvalim na mogućnosti da konkurišemo za stipendiju i naravno da se zahvalim na dodeljenoj stipendiji. Ova stipendija mnogo znači jer je i tekako velika satisfakcija da znate da ste izabrani u malom broju studenata i da ste jedan od boljih studenata grada Šapca i ova stipendija ne samo da je pomoć u studiranju, nego i veliki znak pažnje i velika satisfakcija da se trudimo još više i još više damo sebe da u budućnosti budemo i bolji studenti, a kasnije i bolji stručnjaci u svojoj oblasti koju smo izabrali. Novac od stipendije koji na mesečnom nivou iznosi 14.000 dinara Jovana Stojanac, koja se nalazi na završnoj godini Fakulteta likovnih umetnosti u Beogradu, utrošit će na nabavku potrebnog materijala za rad. Kada sam konkurisala za stipendiju, nisam očekivala da će je dobiti zato što se daje jedna na celu oblast opštine Šabac, tako da sam se jako iznenadila, jako sam ponosna što sam svojim trudom zaradila, zaslužila ovu stipendiju. Prosek mi je 9,71. Stipendiju ću najvjerojatnije trošiti na slikarski materijal koji mi je sada neophodan na završnoj godini, više nego ikad, i ako nešto ostane za neko putovanje i tako. Pravo da konkurišu za nagradnu stipendiju imali su studenti trećih i narednih godina studija, a prosečna ocena studiranja morala je biti najmanje 9,20. Za deficitarna zanimanja dodeljene su stipendije za farmaceuta i profesora matematike, dok se iz oblasti građevine na konkurs nije prijavio nijedan student. Gradonačelnik Nebojša Zelenović potpisao je u gradskoj kući ugovore sa stipendistima. Ja sam počastan što smo danas imali priliku da potpišem ugovor sa našim ovogodišnjim stipendistima i velika je čast za jedan grad ima ovakvu decu. Grad Šabac zaista dugo godina unazad ulaže u obrazovanje i ulaže u znanje. Znanje je ono što nam niko ne može oduzeti. Ja zaista želim da stvorim u Šapcu uslove koji će omogućiti da se ovi mladi ljudi možda i vrate i odluče se da Šabac bude mesto za njihov život i rad. Ako se to svakako ne desi, ja im želim da budu ljudi i da na najbolji način ostvare svoja znanja koja imaju, a mi ćemo se kao grad truditi od početka školovanja učinimo Šabac boljim mestom za život. Kao što sam i najavio, ja verujem da sva deca u školama u Šabcu treba da idu u jednu smenu, da u jednoj smeni treba da imaju kvalitetan topli obrok, da tu uče i pišu domaće zadatke i da duže vremena provedu u jednoj od najvažnijih institucija, a to je upravo škola. Verujem da treba promovisati ove mlade ljude i pružiti im priliku da pokažu zašto i na koji način oni ostvaruju tako dobre rezultate i da počnemo da najzad promovišemo prave vrednosti za početak evo u Šapcu, jer toliko nam se loših stvari dešava da jednostavno moramo pokazati da imamo dobre, zdrave, pametne mlade ljude kojima treba pružiti šansu. Za najuspešnije đake i studente, podsticaj talentovanim učenicima i usavršavanje nastavnika radi kvalitetnije nastave, grad Šabac godišnje izdvoji više od 8 miliona dinara.